Ono malo. Tata, moramo poneti tu da upetam jedno šarana. Šarana? Tu moramo poneti. Kukuruz? I što još moramo poneti? I babu tu da upetam. I babušku? Malu babu. Malu, a šta još? I tet. A smuđa? Da. A soma? Na čega ćemo? Ona ta malo ta. A ne je i tebe. Samo malo sumiđa? Da. Može. Mada molim malo da habamo i te mama poneki majpujemo. Pa ne znam, moraš pitati. A šta bi ti želeo da falaš? Habamo. Da ja habam kičinu. Pa ti habam. Da mama je haba kičinu. Sa vodenim bojama? Aha. I sa vodenim bojama? Neću te. Nećeš više, samo će pred ruke. Ne,